Nadam se da se niste uplašili, pošto sam išla da radim spray tan i još uvijek nisam isprala boju, tako da to treba da uradim uskoro. Kao što možete vidjeti po naslovu, idemo u Pariz! Paris! Izgledam kao da su me namazali blatom. Uglavnom, ljudi, idemo u Pariz, ovaj put stvara idem u Pariz i vlogujem vam sve, jako sam srećna, bukvalno jedva čekam. Trenutno je 6:23. Ja u 10 imam feniranje, a let mi je u 6:30, I think so. Mislim da je let u 6:30, uglavnom u 4 nešto krećem na aerodrom, tako da ne vjerujem ni da ću spavati, ali vola bi da odspavam, tako da... Tako da, we shall see. Zašto izgledam ovako loše? Ostalo mi je da spakujem još par stvari, ne znam šta treba da spakujem, treba da spakujem našare za sunce. Ovo, ljudi moji, ovo je sjaj za usta koji mnogo boli, znači mnogo boli kad ga stavite. I rekla sam drugarici da mora da ga proba da vidim kako će da vrišti. Uglavnom, u ručnom nosim kao ovu torbu. Ovo mi je Sara poklonila, bukvalno pogledajte, ovo je... Pogledajte koliko je lepa torba. Znači to treba spakujem pare i u ovu torbu pakujem još jednu torbu, pošto je moj kofer, guys. Moj kofer, jel, kao ja ne znam gde ću da spakujem stvari koje kupim tamo. I čao ljudi, sada je 11 uveče. Sad ću da idem da se kupam. U 4:15 krećem na aerodrom, kupim Saru i idemo na aerodrom. Pogledajte na što liči. Mogli, pravi mogli. Eto tako. Jo bože, koliko sam otečena. Upravo je 4 ujutru i krećem po Saru, po aerodromu. Pozdrav. I sad smo na aerodromu, stigli smo na aerodrom. Kažete nešto, da li ste uzbuđene? Preuzbuđene. Ljudi, bok. Imamo ovde dve osobe koje se plaše aviona, a to osoba sam ja i Sara. Jani je prvi put da leti. Nije. Louis Vuitton tašta. E, tako da vidimo čizmice. Nisu čizmice, papuče. Pa nije, to su više čizmice. Papuče, papuče. Meni ni malo nije svejedno. A ljudi moji, mi smo... Senor, por favor, muzik... A, ja, kje muzika tjeri? Serbija. Serbija? Ja. Yes. Si. Oui. Oui. Muy bien. Ovo je bio pokušaj pitanja vozača koji ne priča ni engleski. Sure, sure. Muzik. Na YouTube sa čega. Uho, gdje? Na svom telefonu. Yo te doj internet. I tu pone tu muzika tu telefon ahí. We have internet. Ok. Moraš ti da fanš tvoje. Ja kad će piti da treba neka pomoć imamo tu. Jovana se poveze na Bluetooth u taksiju, mi smo seli u maltene u pogrešan taksij. Da, samo ispričaj to, samo sam da moja mama neće gledati, ispričaj što je to. Okej, a stvarno bolje ti ispričaj. Nemoguće da smo seli u pogrešan vozilo. Nemoguće da smo seli u pogrešan vozilo zato što se meni javio čovek i bio u fazonu Elena, I'm here, bla bla bla, pogledaj razliku u tenu. Nije mogao nikako zabrinjavati. Nije mogao što ja liču kušavog repa. Nije mogao nikde da nađe njeno ime i njen broj. Malte ne, pre 10 minuta nakon što smo mi već ušli u ovo vozilo, njen tata poslao sliku sa bookinga, potvrde, gde stoje ime vozača, njegov broj telefona. Džan, nešto, džan. I ništa se ne poklapa. Ne poklapa se ni broj telefona sa brojem telefona ovog čoveka koji nas trenutno vozi. E, sad i kada ćemo... Jovana, nema vas. Jovana, Jovana. Yes. Jovana, se bo. Poljela muzika. Mi. Si. Si. Šta priča, više ne. Jovana, čupava si. Prijema. Vidiš kako mogu je to. Au. O, brat. Blima. Nisam ja boja čučila da kad nisam već uvijek. A Božja, besplatna, ne znam kada pođe. Da, ovo, i da, ono sad treba da bude besplatno. Ovo na nema te, vreme je da menjam te. Kada bi ti mogu snimiti, dok
si luda i mlada. Ako jednom ću vidjeti, neka to bude odmah i sada. Dok me hvata da liri, opet žulja me prada. Kartice Visa nemaju limit. Ne pustili smo našu muziku, zahvaljujući Jovaninom španskom, pošto ovaj čovjek ne priča ništa za španskom. I upravo smo sedeli na neki splav koji je bukvalno kao da smo sedeli na Savu, ali ovaj most je prelep. I napadaju su pčele. I pčele bukvalno lete oko nas sve vrijeme. Ja sam alergična na pčele i sad ćemo da uzmemo nešto da jedemo. Možda i nećemo. Meni što? Je govna. I ljudi, golubovi su kodirana bića, znači sigurno. Pogledajte kako oni nas gledaju. Kola košta 6 evra. A vino 7, ima 7, niđe veze i kupila sam patike, slik, to je to. I čao ljudi, nisam snimala ceo dan, zato što smo ceo dan, izvini, zato što smo bukvalno ceo dan u žurbi i trčale smo tamo vamo, da ja kupim patike, da Sara kupi patike i kupili smo patike. I sad smo se obukle, bukvalno ono najbasic, samo idemo da večeramo nešto da pojedemo i sad ćemo da pitamo za doručak, tako da... Yeah. Sada šta ti se jede? Wow. Izmislim. Ovdje kao ravioli. Jede mi se šupakos. This bitch dame spuk. Žena na recepciji je jako glupa. A, brate, retardirane. Kako to moram da platim pre doručka? Šta ću ja da doručkujem sutra i kao da pobegnem? Moramo da platim ili večeras ili pre doručka da platim doručak. Umjesto da lepo jedem, stavim na račun sobe i platim posao. I onda vidiš da li se isplati, a ti to uopšte platiš. Da. Znaš što su nama dali? Hleb, salamu, ja vam kažem bolje bez... Ne, mislim, kao ješću tako nešto... Ali ja ne mogu bati da idem. A u koliko sati je doručak? Od 7 do 10. I svakako ima nešto da se jede, nije to stvar, nego neću sigurno da pobegnem, brate, kao da nisam platila doručak, debili. A inače stvar o Francuskoj koju sam htjela da kažem, što svi pričaju, pogledajte ovaj fokus. Jesam da oni stvarno neće da pričaju engleski i to svi pričaju, ja nisam mogla da verujem, ali mi njima pričamo na engleskom, konobarima, oni dođu i pričaju na francuskom. Mislim, druže, ne razumem te, si ti debil. Tako da... Debil? Si debil, danas ovi taksista, ne znam da sam to rekla, pričala samo španski. I Jovana tu smut sa njim na španskom, ali ništa nismo razumeli. Španski, francuski, portugalski. Do you speak Portuguese? Super sam se razumela. Nije čak ni rekao to kao do you speak... Ne, Espanija, Espanija? Mamu ti tvo. Ovi ljudi sa pričama Buhljivu vidjeli su da je prevoz kao besplatan. Da. Znači postoji slika toga. I ova žena kaže kao no, it's never free. Ma piše. Danas, mene zanima da smo danas trebalo nešto da platimo. Ne, očigledno, pa rekao bi nam nešto. To, idemo sad nešto da jedemo. Kažem bizu. Bizu, ne. Jes bizu. Beso je špan. Beso. Više, znači ne mogu, jezice mi se mešaju, poslala sam poliglota. Un beso. Poliglota. Ne znam, bukvalno sam se zadihala kardio. Ono, vi ste krali tim tempom, brad. Bizu. Ne, hodim. Please calling. Muri na straži, kako ide pesma? Muri, ja te tražim. Čupa imba. Oj, ne kupuje rotkvice, jem. Rotkvice. Ćao ljudi. Gosti. Živine što pijete? A-a. Šta je ovo? Čokoladica. Ne mogu da pročitam lepo. Što? Ništa sad sam pročitala. Jo, Jano! Gleda me čovjek. Sorry, what? Don't speak French. Na-ba-is. Na-gut. Yeah, amazing. Alo, moj francuski mi nešto priča. I something. Okay. Ćao. Bye! I čao ljudi, javljamo se iz Disneylanda, ovo je bukvalno bio side-eye. Javljamo se iz Disneylanda, pada kiša, znači svih dana kada smo mi mogle da odemo u Disneyland, mi smo odabrali dan kada pljušti kiša. Hladno nam je, pokisali smo što se krije od kamere.
I eto, ja smo u Haljini i da, išli smo na neku glupu vožnju sa Snežana, Jovana je ljebila ono što se odvela na to. Sad idemo na Robocon. Išli smo na Dumba, išli smo Pirate sa Kariba i sad idemo na... Idemo na roller coaster Indiana Jones. Vezala sam posao, izgledam bukvalno kao debil. Ti si još slatka, čao Jana. Ajmo, idemo, ne, idemo da jedete, jedi. Ajde, šljivice. Pa ajde na Indijanu pa da jedete. A ne, vidiš da su gladna. No, nije sve jedno. Čupav si. Šljivice, ajmo da jedete. Pa ajde. Aj snimi ovu kabanicu. Ovako, a ne me ti ispati. Ludilo, you're so cool, so fucking cool. Slik. I ljudi, a možeš drži li? Evo vidite Aladina, ljudi. Sada ću vam pokušati kako se zove. Ovo je Aladin. Aladin, ja inače nisam gledala nijedan bukvalno Disney crtani. I ide u Disneyland. I nisam znala kao da se u stvarno lepotica zove Aurora. Mislim sam... Jokes on you, bukvalno. Tako da, mislim, meni je zanimljivo, lepo mi je, malo je za decu, iskreno. Zato što nismo još u zanimljivom delu, u studiju. Zdjelu, a koji je strava. A zašto sam studiju? To ćemo da snimamo. Molim, meni nikada nije hladno. A zašto je tebi hladno? Stvarno, meni, meni nije hladno, ga pitam ju što im da... A ne, rekao si malo pre... Malo, malo je hladno, a snimamo. Kako ga lagao? Kako lažiš? Kako lažiš? Gurni ruku u ovo. Ok. Ne verujem ti dobro. Ok. Favorite. Izvolite. Daj ti ovu muzikicu, Baja. Zašto se zove studio? Zato što su to filmovi koje radi Walt Disney, igrani, kao, ne, ali ono su igrani filmovi. Ne kapiramo, što su ovi crtani? Pa da. Aha, okej. Okay. Imaš Fantasyland, Adventureland i Studios. Dobro, i ja samo želim vidim na te vožnje. Ali to hoću snimam kamerom, znaš? Okej. Okay. Ne znam, možda da mi ispadne. To ćemo snimiti kao. Šta ti nije jasno, devojko, ono... Znam da koliko ukusno. Gdje stavljamo ovo? Ne znam. Da, da li dobro? Ono, ne. Ne, ne dobro. Zato nisam jela. Znaš koliko je dobro, Jovana? A? Božanstvena. Božanstvena. Kida. No, ovo. Uuu, kida. Iskreno. Meni ne treba. Baš je dobro. To se gdje sebe. Ti rekao da je onako. Ti samo da kontriraš me. Sad ti imaš moju svaku reč kod zdravo za gotovo. Zato što si rekao da ti je prehlup, ajde najbolji. To ti je prljavo, jel? Nije. Nije. Alo, alo, stavljaš snu s prljavim rukama iz metroa. Nisi imao što laže maramice. Zato što imaš svađu. A? Sve misliš što je vaša svađa? Ne, ovo nije svađa, ovo je samo... Ajmo, ovo je sad sna. Ja sam se borio za mjesto, bilo je prvo kako je napeto. Dođi, sedi, Jano. Ne, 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 čekaj sad, čekaj. Pazi, ovo nemoj ovo da umrdaš. Ništa, stajalica lagana, a? I baš je dobro. Ne, izvini, što sam sad s devojkom? Ja neću da sednem, što? Možda, a što da nam uradi? Ti si pomerite malo moje. Ajde, pa reci njoj, ja pošto što se mene gledaš. Sada si, evo malo atmosfere. Gdje izvini, brate? Nisi, mi se drogiraš. Čekaj, brate. Sa ko? Ja sam mislila da je klupa, nisam da su stolice. Što si ga sam napušila? Zato što si sjedala, ja sam htjela da sedu. Pa jel je klupa? Izvini mi se, ja sam tebi još izvinjena. Ajde, ugasi tu kameru, molim se. Neću, neću, nije, ne želim da se tako nije bitno. Nego sedi i kao ono. Meni je bomba. I ljudi, upravo smo na Indiana Jones. Ovo je bukvalno jako creepy. Pa da stavim to neko u džep. Ne, bolje ga svega u kontor. Ja, ovo, sreću. Ah!
hvala. Ne obižaj pravila. Ovo je kraj. Jeste kraj. Ovo je najbolje nešto ikada. Alo, ovo. Kako ću ja preživjeti ovaj studios? O, ne znam. Tu, alo! Meni se trese ruka. Ovo je mali, brate. Pogledaj mi kosu. O, brate, gledaj mi oči. Nije mi valjda ispod telefona, a? Vlati mi pred. Ne, ovo je dobro kad sediš ispred vas, brate. Zašto? Ja sam sve vreme gledala kako vrišu. Nas! Plakao. Do jaja. Zašto se ne? A za ovo valja uzeti slike, brate. Znaš ti kakve su nam slike? Ja sam se sve vreme vrišta. Gde ste? Znate koliko je dobra vožnja. Čekaj, prečuti, gde ste? Ljudi, upravo smo ušli u kuću strave. Koja je strava? Jovana mi je rekao da ovdje treba kao zidovi da krenu da šitaju. Kao kao strata, pa se vrata. Klostrofobija. Tako da, sad ja stvaraju strata. Ne, ima jump scare ovdje. Da? Da. Brate, nisam smela na escape room da ide. Ovo je ozbiljno, da baš te ono malo... Ja nisam smela na escape room da ide. Ovo je smeta vrišti, pa da. Ja, brate, ovo je sve skupljaju zidovi. Gle, ovo je na muda, ovo je prvi, kuća se, šta ide, ajde. Što si gubrao ovo dvoje, kao? Gledajte ovo. Ovo izgleda... Ovo je creepy. Ovo sad se skupljaju zidovi. Jesi sada se skupljaju zidovi? Nije pojedeva, ne znam o čemu se radi, brate. Pa Jovana, ja sam mu to spojila, vada. Ali jumpscare mi neće da budem neće... Jo, mačica. Jao, idemo dole, a? Ne, za koliko se slika povećala? Da, idemo dole! Idemo dole! Ne, ovo je iluzija. Slika se povećala, što se deši? Idemo, brate, jao, brate, Jovana, ne mogu prvo da budem, skloni se. Jao, šta je ovo, koji kurac? Jovana, skloni mi se, znači kada ću da vrišti. Ej, ide, čuti, ja mislim. Idemo onda. Uzalite, gledajte. Pogledajte koliko nas je ovo spustilo. Ja sam mislila, Jovana, da sedim u neku stolicu, rekli se da me nešto pozdi. Šta ću sad? Šta radi ova gospođa? Znači, dobar dan. Nećemo prvi. Jo, brate, vidi je. A, urođače. Ljudi, mi smo sedeli u nekako. Treba se spusti ovo. Da. Idemo na jednu vožnju i Jana nije ona plašljiva, ali ima sam želodac. Ima sam thickness. I upravo su rekli u tunelu da ova vožnja može da prouzrokuje thickness. Tako da, ne znamo šta radi. Beglara, ide begla, brate. Nešto tu bacaju nas gore dole, ili tako je ono? Ne bacaju, samo ide ovako, pa ovako, pa ovako. Aj pite ga, da li zna kako ide. Naši smo... Pa to uđi u glavu, baj. Naši smo boyfriende. Beograde. Tako da, ljudi, da probat ću da snimam ovu vožnju ako mi ne ispadne kamera. Ja ne mogu sama da sedim. Ljudi, ja sama sedim na ovom roller coasteru. Zato se menjamo jer nas je tri. I prošli put smo... Radimo se ekipom. Prošli put je Jovana sedela sama. Prije toga je Jana sedela... Ja na najbližoj vožnji sedela sama. Da, druže, ali dobro. A ti na najgoru. Ja na najgoroj vožnji, znaš kako se sad plašim. Ljudi, da nisam rekao, ovo je Star Wars vožnja, a ovaj čovjek koji sedi ispred mene nosi ranac i kišobran. Ranac i kišobran, on sedi ispred mene. Ja ne znam gdje sam gospodina Piglet, koliko je dobro. Dobro, nije strašno. Ja, znaš kako se plašim. Ovo je kao... Smaraš, druže, hoću da se... Brate, hvala, Jovana, ona liba je debil. Jovana, ja ću se istripujem da nisam lepo zavezala. Nema, on ti vezi. Misliš? Kad smo se vratili s ovog roller coastera, ljudi su bili nasmejani. Ovdje je prestravljeno. Ovdje su bledi, ali stvarno bledi ljudi, evo. Ljudi, ovaj prvi roller coaster Indiana Jones je bio bolestan, ali ovo je nadmašilo sva očekivanja. Da, ovo je baš pic. Ovo, žena mi je rekla da moram da skinem torbu i da stavim među noge i da ne smem da snimam, jel te? Mislim, svakako ništa ne bi vidjeli pošto je mrkli mrak. Ljudi, ova vožnja, ovo je bolest. Spremite se za lift. Ovo je bolest, ja sam za lift spremna.
Ja sam sve vreme vrištala. Evo sunce, jebote, danas prvi dan. Amen, znači cijel dan pada kiša, nosim u kabanice. Gde ste? Čovjek pored mene, ja sam sedala pored nekog random čoveka. Ovaj, i on nije ispustio, jedan glas, bukvalno. Ali sam ga ja pogledala, na kraju vožnje jedan čovjek plakao. Znači ovako njemu idu suze. Ja ne znam, ona. Znači, bolesno, bolesno, bolesno dobro, predobro. Ćao ljudi, sada... Ja bih mi kaže, nemoj da me hvataš i ubacaj mi su kadu. Sada čekamo... kako znamo zove? Lift? Hollywood Tower. Hollywood Tower, to je... Jo, jebote. Imate, ovdje se zidovi sužavaju, bravo. Ovdje se sužavaju zidovi. Jao, pomešala sam. Jovana, bukvalno što si to rekla? Izvinjavam se. Ja nemam. To je escape room. Vidiš, isto izgleda kao ona kutiša. Pogledajte koliko je ovo strašno. Znači, ovdje ima kao mnogo liftova. I mislim da mi ulazimo u jedan od njih i bacaju nas gore dole. Jo, brate, baš se plašim. Iskreno, ovo je ovo kao najstrašnije? Pa meni da. Strašnije od Star Wars. A u rođače, ja ću da umrem. Ti baš vrištim, ono, meni je ovo najgori strah, kao propadaš u lift. Šta mi je gore od toga? Ne mogu. Ja propadam sad, Jovana, sad propadam. Sad propadam, ja ne smem. Jovana, ne smem. Jovana, ne smem, ja ne smem, Jovana. Ne smem. Ocenite, Jano, oceni. Što je ovo oceni? Jesi susro? Jo, ovdje je prevruće. I evo, spremali smo se, to jest girls se i dalje spremaju. Ovo je moj outfit današnji. Današnji outfit za Louvre. Pošto planiram da se snikam ispred Louvre i triumfalne kape i tako to. Tako da baš sam u nekom ono... Molim? Kako? Pa nije pa ukrali su mi naočare i sve razlice. Pa nisu ništa više ukrali? Ne. Molim. Natalija je rekla da se Jana brutalno obukla, pa sam ja došla samo to da vidim. Da vidim. Vidi ko su čupa. A slatka, da vidim tvoje. Ne, ja ću da meči. Vidiš to, a vas dve ste i sad ovo... Serena i Blair. Da. Samo što smo obe plave. U stvari ste i Blair, da. Ej, ti imaš to. Da! Mora slika ispod moja. Čak, evo neću facati s njim. Outfit. Gospodin mađioničar. Mađioničar sam ja, abrakadabra. Ćemo mi isti rajf, je li moguće? Da, jebote. Sad na sebi. Mislim, meni, da, mislim, meni je ovo Sara dala, neki nje. Slay. O, znači, nismo se dogovorili. Blizanke, nismo se dogovorili. Blizanke. Pogledajte ovo. 500 evra vrednosti Disneyland. Bolesne devojke. Jovana ti, dobro, Jovana ima nečaka, ali kao... ali je kupila više stvari kupila, sebi. Da, više stvari je kupila sebi, tako da... Dobar dan, no thank you. Ja, ovo je, no thank you. Ovo je Jovanih 5 minuta slave. Ovo je 5 minuta slave i preuzimam taking over the vlog. Ja, vidite lepo! Mnogo je lepo. Ono je prelepo. Evo, malo da vidite lepote. Evo, malo nam je drugarica i pala. Pala sam u zoru, pala. Ovo će iseći Elena 100%. Sve svemu jako je lepo. Ovo nije Louvre. Ovo je jedna prelepa. Zamenite se. Jovana!
Dobro, Jovana je ozbiljno... Taking over the vlog. Jovana je ozbiljno shvatila ovaj zadatak. Je mnogo je lepo, stvarno. Stvarno jako, ali jako lepo. Nije ovdje me baš greje, ali me hladira. Ali me vodira. Ali me hlorka. A... Snimimo i fit ovako drži. Fit check. Stvarno. Jedan Blair moment. Koliko košta vaš outfit? Gledajte koliko je lepo, ja stvarno. I meni isto, previše ljudi. Cover smrdi. Izvinite. Sve to, ovog javnih porodnika rada, imaš sever, sve da se budi. Ja nemoš nešto da kažeš. Kažem da se nećeš oduševiti Monalizom i da ovo jedino lepo vidiš. Dobro, što je dobro. Our honest reaction to Mona Lisa. Da li misliš da se Mona Lisa smeje, plače, da li je ljuta, tužna, srećna? Moje mišljenje je da... Ozbiljno sad, no... no... Bez svake šale. Deluje kao da se smeje, da je žensko... Ali ima neku misteriju da... u sebi. Ne, ne, ona u sebi, u svojoj dubini sebe, svoje duše, srce i glave nosi jednu veliku tajnu koju mi nikad neće izlaziti. Misli? Ja ne mogu da verujem, ljudi, daj mi. Ja sam kupila sam ovo. Plaču ljudi od toga. Plaču? Da, gledala sam. Ovo košta 50 evra, sam mislila da ovdje dobijem više čips. Dobio si jedan čips. Pa bolje onda kupila sam kod kuće. Kupiš ti ja posliješ jedan. Kupiš njima i života. Okej, drži ovo. Ali ne mogu sam, okej. A šta je ovo drugo? To ti je broj za hitnu kad pojedeš ovo. Stvarno. Na svim brojevima. Daj mi kjer. Na svim jezicima. I otvori mi pan. Do ovdje se osjećam. Znaš koliko se plaši, majke li? Nemoj mnogo da zagrijem. Pa ne možeš da osjetiš tako. Aaaaaa. Ne možeš tako da osjetiš. Me sam osjetila, liznula sam osjetila. Ne, ja zagrizi, ajde. Treba. Nema šanse. A? Ajde samo lizni. Neću. Molim. A ne želim. Nije da okej okay, u nekom turu. Nema, možeš ti to jelati. Ti si jela juče, šta ti je? Ne mogu, ne mogu ti. Nisi gledati ni odgrizi, odgrizi malo. Ne mogu, nema šanse. Šta, ja kad pričam? Aj probaj. Nisam blesao. A ne, ne boli, samo lizni, evo lizni ovo. Ne, ako ti pojedeš, ja ću probam. Zakuni se. A što koliko moram da uzmem? A sad je gotovo, otvorila ga. I šta kao sad će da izme? Pa, brate, da. Vratimo kutiju. Daj mi kutiju, stvarno, naš koliko je u to. Pa, verujem čim je dečko rekao. Pa ne verujem u ništa. Ne veruješ mi ništa, idu ti suze, samo si liznila čuci. Ne, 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 pa nisam mogla, poverujem dok ne probam. Ja sam te rekao, sam vidjela klipove da plaču ljudi. Da, naš koliko je ljuto. Evo, zvolite. Idemo da jedemo. Brate, bežena. Beže nam, trče od nas. Idemo sada da sednemo, završili smo sa Louvrom, idemo da sednemo u bilo koji kafić. Jovana, ispričaj koliko si platila hranu i piće. Zapravo, hranu 26 evra. Dobro, jela je devojka tartar biftek, mislim, ne znam šta se očekivala. A, došla od 8 evra, izvini, tartar biftek je evro skuplji od Cezar salate. Dobro, to stvarno nema. Cezar salate je 25 evra. To je retardirano, a ti ćeš dobiješ neku salmonelu od tartar biftek. Ne, ne, super je biftek, stvarno. Tebi je svaki tartar biftek dobar, ja ne znam da ti uvale govno da ti stave u njega, ti bi rekao je ok. Trenutno je 11.54. Da li se ti drogiraš, brate? A dobro, brzo završavamo, šta? Ja koliko mi trne leva noga. I sad idemo da jedemo. Tako da, to je to. Danas ćemo malo se slikamo. I dobro dan, sad se šminkamo i možete vidjeti na mom TikToku da sam ja kupila ovaj plumpit lip, kako se zove? Plumper, brate, sjaj. Koji kao mnogo peče i bukvalno svi ljudi su plakali od njega. Pogledaj Nikolu koji izviruje. Što radimo. Svi su plakali od njega. Ja nisam plakala, ali me mnogo bolo, znači mnogo me bolo. I moja tolerancija na boli nula, ali Sara malo bolje trpi bol, tako da danas ćemo da vidimo kako će ona da preživi to. Kako se obješa klikće? Evo ga. Izvoli. Jedno čekam da vidim, znaš koliko jedno čekam. Maži. A te mnogo si mi stavila? Nisam, brate, imaš usta velika. Ovo je bukvalno ekvivalent na ovom čipsu od juče. Inače, juče smo probali... I ljudi, sada idemo, penjamo se na triumfalnu kapiju. Da vi... Vrati se vlog kako se nisam. Posla šljiva nizak, ajde molim vas. Molim vas.
danas je Timi moj... Danas je Timi moja vlogging partnerica. Što što je bilo strošno, prekrivo sranje. Raskinuli ugovor. Imamo dva futbalerčića. Mislim, ne futbalerčića, futbalerči. Nikola, koji broj ti je bio dres? Šiva, svi smo dres. Šiva, koji je tebi... Joj! Ljudi, htjeli smo... Kaj se popnemo vama na procentar? Čujete? To pauze, sam spojava to u jednom reči. Sad sam klukao u kadar za vlog, ja se stvarno izvinjam tebi i tvojim praticima. A, htjeli smo se popnemo na Trijumfovu kapiju. Da se popnemo, ali je red prevelik. Nikola smešan do dasti. A red je oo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 
neću da radim. Nešto da radim, čekaj Drago! Čekaj Drago, nešto da radim! Šta je to beše, tako to? Mali Budo! Čekaj Drago, nešto da radim! Prelep, ovaj most je divan. Wonderful! Paris dan 4. Atmosfera je napeta i mi smo mrtvi umorni, idemo da sedemo da popijemo kafu i da vidimo nešto u Zari i u Sephori. Jedva čekam da se vratim kući, šalim se, lažem. Ko? Rekla sam jedva čekam, ali ne čekam jedva. Šta mi je s kamerom, druže? Vidite kako izgledaju dve najtužnije osobe na svijetu trenutno. Evo ih ovde. Ne postoje tužnije osobe, ne? Trenutno, apsolutno ne. Iako tako može ne izgledamo. Trenutno i narednih do trećeg putovanja. Nema se sretila reči koju htjela da kažem za šljivu. Da, za šljivu sam htjela da kažem da kad smo pričali u Starbucksu da je više sentimentalno od Nikola, u smislu da više... Jedan dečko je rekao stvari meni da ličimo, samo ona crna, ja plava. Evo ih. Ja sam malo... Rekla da mi ne da ličimo, nego da smo iste, samo da plaćem moju kose. A možda malo, ha? Sad ćemo da jedemo. Služi sve što će naručiti, ovo će biti najveća poručbena života, u mom životem. Chicken fillet. Tad smo kažemo da nas je vozio drug. I... Burger. To je to, ja plaćam. Ne. Da? Jel ti tu šejk? Idi vidi. Tvoje, moje... Moraš na bas. Bas. Ti je napravo kari mango, kod da znam šta je, kada sam to rekao... Zofil. 1, 5, 1. Tu maks, daj... Jel ovdje plaćam, izvodi karticu. Okej. Šta on tuđan? Tuđan. Ajde uzmi karticu. Daj kazicu, mami, thank you, mami. Ne, kažemo da smo dobile poziv za Nemačku. Nemačka benga. On čak sam opredalno ubijen. Liči na džusa, znaš? Da. Što smo htjela kažemo? Da, dobila smo poziv za Nemačku. Und wir haben Deutsch vor 8 Jahren gelernt, aber keine Ahnung. Nemo pojma da pričamo. A šta vam gleda to dok vozi? To se kaže... Tako da, za novu godinu se raslijediti u Frankfurtu. A posle nove godine nastupamo u realno možda Beču. U Beču, malo Amsterdam. Ja inače volim da putujem, ali posle putovanja sam toliko napalila na putovanja, bukvalno zabrinjavaju. Gde si ti smeješ? Smeješ ti gledaš? Ne, sve se zovem tebe, da se slažem. Dobro. Tako da, Frankfurt i Riz. Čak misli da njega snimam. We're waiting. We ordered. Thank you. Thank you. Još ja sam htjela da kažem. Ja se smijem mučnom čoveku, a ja ko dam... Kako ovi smash. Ljudi, ja ne mogu da verujem što se nama upravo desilo. Znači, ceo avion... Pa zvuči na ovom avionu. Brate, ne javljaju se. In preparation for landing, please fasten your seatbelt and ensure that your seatbag is in the upright position. The use of electronic devices is not permitted. Thank you.